Dame su mostri, do 37 stepeni in Milano. Sono u stavu sunčeno plus 33 stepena u najtoplije vrijeme dana. Ne zaboravite adekvatnu zaštitu od UV zračenja. Ne, potražite hlad. Toliko za sada. Ako vam je potreban besplatan pregled, laboratorij i medlog, pozovite nas na 021-210-476 i dobit ćete besplatnu analizu krvi za cijelu porodicu. Mi onako tu pričamo o muzici, uskoro će nam se uzurio pridružiti pijanistkinje iz muzičke škole Isidor Bajić. Nakon toga govorimo o festivalu Rakije u Žitištu, a do pola 9 izdajemo teme i za ljubitelje gastronomije. Kako izgleda sa ovom program? Naredna priča je o talentu kod dece. Stručnjaci kažu da nadarena deca svoj talent prikazuju od druge do sedme godine života. Tako je i naša gošća koju ćete upoznati od najranijih godina pokazivala sklonost ka muzici i klaviru. Ona je Nikolina Popović, ima svega 8 godina i pre 3 nedelje je na festivalu Isidor Bajić osvojila prvo mjesto u baby kategoriji. To je samo jedna od brojnih nagrada, a o ostalima ćemo razgovarati sa njom i sa njenom profesoricom Milenom Apić. Obe su sa nama u studiju. Dobro jutro, dobro došle. Eto, zbog čega voliš klaviru, zbog čega si počela da sviraš, kada si počela da sviraš, možeš to da mi kažeš za početak? Milena, koliko je važno da roditelj negdje od tih najranijih godina, eto kao što je, na primjer, Nina počela, da usmeri i da oslušne svoje dete i da ga uputi na taj put pravi? U slučaju Nikoline Popović to je izuzetno važno, zato što Nikolina ima rega talent. Moram da priznam da je velika privilegija imati ovakvog učenika, jer je Nikolina izuzetna muzika, u mene je verovatan osjećaj za ritam, za puls. Muzička memorija isto je, mogu da kažem, čak i fascinantna koji je. Tako da kad su tako darovita deca u pitanju, onda je jako važno da zaista i počnu da sviraju što ranije. Jer sad, ako malo pratite dešavanja na pijanističkoj sceni u svetu, vidite da deca sve ranije počinju da sviraju. Tako da ako neko želi jednog dana da se bavi tim poslom, treba nekako ići u korak sa svetom. A eto, pošto na svetu ima 7 milijardi ljudi, sve više i više deca se pojavljaju koje divno sviraju klavir i kada ovako dete koje stvarno ima jedan redak, da kažem tamo je na tvoje koline, kada počne na vreme, e onda možemo da pričamo o tome da to dete stvarno ima i pravu perspektivu. Nina, ti si veoma uspešna i osvojila si mnogo nagrada. Koja je tvoja omiljena? Da, svaka je na svoj način zaslužena, jer tako za svaku su se trudila, borela. Baš lijepo. Koliko ti pomaže nastavnica, Milena? Jako se strašno slušio što sam u njenoj klasi. Jako lijepo i pričaš kao i što sviraš, možda budiš naša koleginica jednog dana. Lijepo, odlično, mirno. Milena, vi već dugi niz godina bavite se predavaštvom, profesor ste. Da li su generacije podjednako zainteresovane, dakle i pre, na primjer, 10-15 godina i sad? Ja mislim da je talent uvijek bio i uvijek će biti. Tako da, ne mogu da kažem sad generacijski da li je bilo više talenta, ne znam, pošto je radim 30 godina, već u prosveti, da li ih je bilo više pre 30, 20 ili sada. Znači, u svakoj generaciji se, eto, ja imam tu neku, da kažem, ludu sreću da imam ovakvu jednu učenicu. Moj učenik je Marko Živković, koga ste verovatno isto imali prilike da
da slušate i vidite. Znači, ja prosto imam tu jednu nevjerovatnu sreću da radim sa jako darovitom decom, ona jako inspiriše i taj naš proces, da tako kažem, i rad je uvek i za mene i za njih vrlo interesantan, vrlo inspirativan. Ja jako mnogo naučim od njih, to koliko oni nauče, od mene toliko ja naučim od njih, zato što svako dete u stvari priča za sebe i svako dete donese nešto specifično što meni daje dodatni motiv da se angažuje. I ti časovi nikada meni ne oduzima energiju, nego upravo obrnuto. Ti časovi zapravo programa, koliko god dugo da traju, nas či časovi nekad ne traju u sat, sat i vremena, ali posle tih časova izađemo ispunjeni oni i ja, tako da... To je najvažnije i ja mogu da kažem da kad su takve deca u pitanju, onda je ovo definitivno najlepša profesija na svijetu. Da, bude pravo zadovoljstvo kako njima tako je vama. Evo, čuli smo i videli smo neke kadrove kako sviraš, a reci nam koju kompoziciju najviše voliš da sviraš ili imaš nešto što ti je omiljeno? Najviše volim da sviram Bela, Johana Sebastiana. To se najviše. Zbog čega? Zbog neke dinamike, recimo, tako? Evo i sad naši gledalci imaju priliku da vide kako ti uživaš u sviranju, a kaži nam da li te tvoji drugari u osnovnoj školi pitaju kako je to, pa da im ispričaš kako je izgledala na probi, na času, zbog čega voliš klavir, šta ima kažeš? Svi moji drugari iz osnovnoj školi u teatru i srećni su jako što imaju u svom društvu nekog koga će možda gledati sutra i na televiziji kao velikog predstavnika, kao veliku poznatu pijanistkinju, je tako? I što želiš da budeš kad porasteš? Kad porastem želim da budem najpoznatiji pijanist. Lako, vredno, radi si, inače tako i da bude. Spomenuli ste 30 godina da radite kao profesor muzike. Da li je svakom detetu potreban drugačiji pristup? Koliko se deca razlikuju u sopstvenom pristupu prema sviranju i kako se vi tome prilagođavate? Znate kako mi vrlo često možemo da kažemo da je zapravo nastava, instrument je inkluzivna nastava baš zbog toga što se vi prilagođavate svakom detetu, a naravno i svakom detetu možemo se prilagoditi vama i vašeg načina. Kada je taj spoj dobar, znači kada i dete i profesor imaju isti senzibilitet, na isti način razmišljaju, evo da dobijemo te najbolje rezultate. Ali definitivno uloga nas pedagoga jeste da se prilagodimo svakom detetu, njegovom senzibilitetu, njegovom talentu, njegovom tempu razvoja. I to, ja nekako, ja to nikada doživljavam kao neki napor. Čak i kada dete ima manje sposobnosti, uvek vi pronađete neki način da doprete svakoga. Do svakog njih i da nađete način kako da to dete najbolje napreduje u odnosu na svoj talent i na svoje sposobnosti. Muzička škola ne postoji samo zbog ovakve dece, divne kad ih imamo, ali i muzička škola zapravo tu da obrazuje muzičku publiku i da jednog dana ta deca izađu oplemenjena i sa mnogo više znanja nego što su imali kada su došli. Tako da mi stvarno, profesori koji radimo u muzičkoj školi, uživamo u tom svom poslu, pogotovo u ovom novom zdanju koje sad imamo. Pa da, se naviti već. Pa, znate kako, teško je ne navići se na tako nešto. Lepo i jako lepo i jako dobro. Eto, to nam još dodatni posticaj da se trudimo i da radimo i da postižemo i postižemo rezultate. Možete da bude da još bolje. Nina, ti sviraš i na mnogim događajima, skoro smo imali priliku da te gledamo u Gradskoj kući na svečanosti Crvenog krsta. Koje još događaje pamtiš i koji su ti onako dragi i ostari u lijepom sećanju? Čast mi je što sam predstavila nove instrumente u novoj muzičkoj školi u Sidu. Pa lepo. I kaži nam evo za kraj, zašto bi svim svojim drugarima koji vole da pevaju, vole nešto da sviraju, zašto bi im preporučila muzičku školu? Muzička škola je šta će bolje da se preporuči ovako od tebe nego baš. Hvala vam što ste gostali u Vitalnom programu. Mi vam svakako želimo mnogo uspeha i da zaista budeš onako najbolja kao što si i rekla i kao što želiš, mi to svakako želimo. I da te gledamo i da te ponovo za jedno 10 godina ugostimo da nam predstavljaš neke lijepe stvari još jednom. Može? Odlično. Hvala vam najviše. Sve ste se dogovorili. Hvala.
Evo nastavku emisije, idemo do žičišta. Idemo, tamo nas vodi put.